Na ovoj analizi nastavit ćemo svakako u nekom narednom periodu. Prelazimo na rubriku Reši problem. Reši problem. Katarina Krstić sa Zvezdare pisala nam je zbog fekalija koje su danima izbijale na plato ispred njene zgrade, pa ona i komšije ne samo što su imale problema sa prolazom, već nisu mogli da žive od smrada. Milane, kakva je situacija na spornoj lokaciji? Ti se nalaziš na licu mesta. Jovana, situacija čista. Pod kontrolom, evo pogledaj. Dakle, baš odavde iz ovog šahta je se izlivala ta fekalna voda i plavila ovaj plato. I evo sad dok smo čekali na uključenje, prolazi komšija, eno, ode tamo verovatno svojoj kući i kaže: Bogu hvala, pa više nema ovde onog prizora, odnosno tog fekalnog, neprijatnog prizora. I naravno, zahvaljujući opštini Zvezdara ga više nema, ali i zahvaljujući Katarini koja nam je pisala. I sada ćemo čuti Katarina, komšija, pobeže, nije hteo da priča pred kamerom, ali vi ste smogli hrabrosti, pa da čujemo, dakle, s kakvim ste se to problemima u prethodnom periodu ovde suočavali. Ja kao i vi kažem hvala Bogu da ovog problema više nema. Dakle, šaht koji ste pokazali se izlivao i pravi ovde veliku, veliku poplavu. Mislim, ogromna je bara bila, vidite, ekološki je bilo jako je zaudaralo i bilo je mnogo, mnogo problema. Ovuda prolaze svakodnevno veliki broj ljudi i male dece i zaista je bilo, uopšte nije bilo prijatno za živeti i doživeti. Dakle, su vam trebali gumene čizme? Gumene čizme su bile potrebne da bismo ovuda prošli, ali opet ponavljam, najveći problem je bio što je iz ekoloških razloga je bilo užasno. Znači, M je smrdelo, M je i zdravstveni i ružno izgledalo kao jedno veliko ruglo. Ja bih koliko dana je trajalo? Pa preno desetak dana se izlivalo, a to se događa više puta godišnje. Dakle, problem koji se reši da kažem, kratke staze. I ovim bih putem ja apelovala da se nađe neko dugotrajnije rešenje. Takođe bih se zahvalila opštini Zvezdara na čelu sa predsednikom koji je doprinao da se problem sanira i vama bih se zahvala što ste izašli na teren da vidite kakav je problem i da kroz ovu rubriku to i predstavimo. E pa hvala Katarina. Sad ćemo da čujemo kako je predsednik opštine Zvezdara gospodin Vladan Jeremić i reagovao i otklonio problem. Dobro jutro i vama. Dobro jutro naravno i vama i vašim gledalcima. Pa vi ste mogli da vidite na osnovu onih fotografija koje su zaista onako bile jako ružne, užasne, tako je. Ovo nije prvi put da se ovako nešto dešava ovde i meni je samo žao što je moralo da protekne tih 10-12 dana da bismo došli danas u situaciju da ovo izgleda potpuno drugačije, a za par minuta će biti još i uređenje, pošto zahvaljujući ljudima iz gradske čistoće biće sada i potpuno očišćen ovaj prostor ovde. Cela priča je išla u tom smeru, dakle, da nakon što se pojavio problem, građani su prijavili nadležnim institucijama i postoji čak i nalog, odnosno rešenje Sekretarijata za inspekcijske poslove koji nalaže privatnom investitoru da sam sanira kvar. Investitoru ove zgrade. Tako je, međutim, to se nije desilo na nažalost, i onda smo bili prinuđeni da kao opština na čijoj teritoriji se pojavio ovaj problem, da iskoordiniramo sa nekim drugim institucijama koje su mogle da doprinesu da se problem reši. I ovom prilikom se naravno zahvaljujem i gradskom komunalnom preduzeću, odnosno Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, zato što je sada ovo rešeno. Ovo, nažalost, nije... Da li je ovo na kratke staze rešeno ili možda postoji neka opcija i za duge staze da bude rešen problem? Ja sam siguran da će ovo biti, da kažem, održivo rešenje, s obzirom da su na jedan odgovarajući način i pročišćene, dakle, ovi cevi, tako je, tako da verujem da se nećemo bar na ovoj lokaciji susretati sa tim. Međutim, nažalost, zbog nekog nesavesnog ponašanja, neodgovornog ponašanja, pre svega pojedinaca, ovo nije jedina lokacija na teritoriji naše opštine gde imamo sličnih problema i gde se eto povremeno suočavamo s tim, ali kažem, zajedno sa građanima pokušavamo da rešimo, jer to jeste naša obaveza, da oni imaju apsolutno uslove kakve i zaslužuju. A tu smo i mi da pripomognemo, neka nam pišu, pa ćemo reagovati tamo gde treba. Što se tiče ulice Živka Davidovića, dakle, situacija rešena. Hvala Katarina, hvala i vama. Predsedniče, toliko Jovana za ovo javljanje sa Zvezdare. Nakon što su inicijativa Kreni, pokreni, pokret Dveri krenuli prikupljanje potpisa sa namerom
da naša televizija ne dobije nacionalnu frekvenciju i da se ukine emitovanje reality programa, vlasnik Pinka Željko Mitrović odlučio je da proveri kakav je zapravo stav građana Srbije. I evo šta je zaključak.